Prvi sneg i zimska čarolija u Goraždevcu. Dugo čekanje da sneg prekrije breg najteže je palo najmlađima, koji su trenutno na zimskom raspustu. Svoje slobodno vreme i manjak obaveza koriste da provedu igrajući se na snegu. Pa krenuli smo iza crkve da se skijamo sankom i grudvama i radimo se pravom snegu zbog toga što nije padao celom zimu. Krenuli smo do Valgi da se sankamo i što se mene tiče ja se jako radujem prvom snegu. Došla sam sa bratom i radujemo se prvom snegu. Da, radujemo se i najviše volimo da se grudvamo i da pravimo snežka. Da, ja se radujem i najviše volim da se sankam i da pravim snežka. Pedijatar dr. Stanislava Radović kaže da je sat dva na snegu sasvim dovoljno i savjetuje da se tokom izlaska deca utople. Dobro se, kažem, utopliti, ne pretopliti, jer ovaj sad neko vreme nije jako hladno. I deci, to već roditelji znaju, skinuti mokru odeću, pošto se oni bacaju po snegu i ostalo. Da, podrazumeva se čaj, topli napici, znači, i što više vitamina C. Radovićeva kaže da je određeno vreme provedeno na vazduhu zdravo. To je prevashodno sreće i radost, jer za Novu godinu i za Božićne praznike nije bilo. I jeste u neku ruku lepo, zato što je potrebno malo pročistiti njihov organizam, jer svi smo u zatvorenom prostoru dugo bili. Ako je suditi prema najavama meteorologa, zimska idila će potrajati, a samim tim i mogućnost da deca provedu više vremena na snegu, kojeg je u posljednjih nekoliko godina sve manje u našim predelima.